Zdravo i dobrodošla. Ja sam Jovana Miljanović i slušaš još jednu epizodu mog podcasta gde pričamo o kreiranju života i biznisa po našoj meri. Ne kažem da će biti lako, ali znam da će biti vredno. Zdravo i dobrodošli u novu epizodu. Pre svega želim da se pohvalim, konačno sam diplomirala i Master Coach Certified sam trener kod Brooke Castillo i mnogo sam srećna i ponosna na sebe zbog toga da mi je neko rekao u septembru 2019. kad sam uplatila njen Self Coaching Scholars membership na kom sam i dan danas da ću završiti certification i Master Coach trening i biti na njenom mastermindu u Austinu, Teksasu u aprilu 2022. Ne bi mu verovala, ali eto kako se velike i lude stvari ostvaruju samo onda kada izaberemo sebe i rad na sebi i kad počnemo da verujemo da se rad na sebi, investiranje u sebe apsolutno višestruko isplati i vrati i da smo mi svoja najsigurnija investicija. Jer ne znam gde sam drugde mogla da uložim toliko novca, a da dobijem toliki povraćaj, ja barem ne znam ni jednu akciju na berzi koja bi mi tako brzo vratila toliko kao kad sam sipala taj novac i to vreme i energiju i učenje u svoju glavu. Tako da eto, to je prva velika novost. Druga novost je, bili smo u Londonu i bilo nam je magično. London nas je oduvao s nogu. Od svih putovanja ove godine najgore nam je bilo u Parizu kad smo bili tamo u maju, a apsolutno najbolje nam je bilo u Londonu i u Ljubljani i u aprilu kad smo bili u Njujorku s prijateljima. Tako da eto, ako planirate neke tako destinacije za sledeću godinu, obratite pažnju da ne idete kada je popularno previše, a to je da recimo izbegnete da idete u Njujork u septembru i oktobru i da izbegnete da idete u Pariz u maju, jer ćete se susreti sa hordom turista i neće biti baš previše zabavno. Što se tiče nove godine, kao i prošle, provešću u Tivtu i jedva čekam, tako da ako ste tamo i ako me sretnete, javite se da ono popričamo, da se upoznamo. Nemojte posla mi pišete, videla sam te na Instagram, jer bit će mi žao što se niste javili. Dakle, današnja epizoda zvanično kreće za koji minut, ali ne smem da zaboravim nešto mnogo važno, a to je da moja ponuda za sve vas koji ste pitali Biznis baza, to je online program koji držim u januaru i ovo je ponuda za sve vas koji radite sada i dalje u nekoj korporaciji ili ste tek na početku svog online biznisa ili završavate neki coaching certification ili nešto i želite da vidite šta biste vi to mogli da radite, kome biste to mogli da se obraćate online i koja bi to bila vaša neodoljiva ponuda. Ovo je upravo program za vas. Znači, ako niste još uvijek spremni za moj mastermind biznis po tvojoj meri, intenzivan rad u 4 meseca, ova ponuda je za vas i pomoći će vam da dođete do jasne niše i neodoljive ponude u 3 nedelje u radu sa mnom. Dakle, za te 3 nedelje dinamika saradnje će izgledati ovako. Vi se sada prijavite na moj upitnik koji će biti u opisu ovog audija. I onda ja ako vidim da ste dobar fit u ovom trenutku za ovu ponudu, ja vam kažem da jeste i onda kada se prijavite, šaljem vam 8. januara predavanja i vežbe i imamo 3 Zoom poziva u trajanju od 2 sata nedeljom 15., 22. i 29. 1. znači januar. Dakle, ovo je ponuda za sve vas koji, kao što rekoh, hoćete da izgradite stabilnu biznis bazu ovog januara. I jedino što mi je potrebno jeste da popunite upitnik i ja ću na osnovu toga znati da li ste dobar fit za ovu ponudu u ovom trenutku. A sada da pređemo na današnju epizodu. Danas pričamo o donošenju odluka. Počeću ovu epizodu sa jednim pitanjem, a to je kada bi znala da imaš još 6 meseci života, šta bi ovog trenutka prestala da radiš? Znači, šta bi sad prestala da radiš momentalno da ti je ostalo još 6 meseci. Ja ovo pitanje sebi postavljam pa tako recimo na pola godine i nemam puno toga da kažem da bih prestala. Naprimjer, pre nekih 7-8 meseci sam išla redovno na trening glasa i kad sam postavila sebi ovo pitanje posle nekih 1-2 meseca šta bih prestala da radim da imam još 6 meseci života, to su bile časovi za trening glasa, zato što mi je to postalo jako naporno i prosto sam onda kad sam osvestila da bih to, ne bih to radila, da mi je ostalo još 6 meseci života, čula sam se sa profesorom i stopirala časove.
Ne zato što ne valjaju časovi ili ne valja profesor, nego zato što se meni to tad nije više radilo i nisam htela da radim nešto na silu, zato što je stara verzija mene to birala da radi. Današnja verzija, odnosno tadašnja verzija, kad sam se pitala to pitanje, nije to želela da nastavi i zato je i prestala. Tako da ne volim da čekam jednog dana, nego se fokusiram na to šta bih sad prestala da radim i onda donesem odluku i prestanem. Ono što je zanimljivo je što bi se možda neko zapitao, pa dobro, ali onda kao šta bih prestao da radim, prestao bi da treniram. Možda ti treba da prestaneš da treniraš ako tako misliš i osjećaš. Ja ne znam šta je dobar odgovor za tebe. Ali ja, na primjer, da imam još 6 mjeseci života, definitivno ne bih prestala da treniram. Išla bih u teretanu sigurno i dalje, jer bih želela da se osjećam što je zdravije moguće i što je snažnije moguće ako mi je ostalo još samo 6 mjeseci života. Niti bih se ožderavala, niti bih se drogirala, niti bih pila, jer ne bi za mene odgovor bio da prođem drogirana kroz tih 6 mjeseci, nego da budem prisutna. Tako da postavite sebi ovo pitanje. Možda vam to pomogne da donesete neke odluke koje znate, koje ni ne znate da još uvijek niste doneli, a bitne su. Kao da je to nešto što vam je bilo bitno, više nije. Zašto to kažem, koje odluke još niste doneli, a bitne su? Zato što te odluke vi potiskujete i ja potiskujem dok ne postavimo neko pitanje kao što je ovo, a to je da imaš još 6 mjeseci, šta bi prestala da radiš, i onda se otkriju mnoge stvari koje stoje tako negde na stand-by-u. I te neke odluke koje znamo da nismo doneli, a bitne su, one nas koštaju mnogo na svakodnevnom nivou. Koštaju nas zbunjenosti, preplavljenosti, stresa, anksioznosti, i one su kao jedna loptica koja se akumulira u našim grudima, loptica prepuna nedonešenih odluka. Zapitaj se koje odluke još nisi donela i koje odluke još nisi donela, a da ni ne znaš da ih nisi donela. Jer ja sam negde u telu donela odluku da prestanem da idem na časove, ali dok nisam sebi postavila to pitanje, ja nisam sebi dala dozvolu da verbalizujem to što osjećam u telu i kažem dosta, ne moraš ići više na časove, napravi pauzu pa ćeš se vratiti kad ti se ponovo bude išlo. Tako da današnja epizoda govori o odlukama, i ono što je meni interesantno kad pričamo o odlukama je kako da znaš da si neko vreme izbjegavala da doneseš neke bitne odluke. Znaj po tome što se osjećaš u telu kao da imaš tu lopticu punu frustracije i zbunjenosti i osjećaš se da nemaš dovoljno energije. Za mene donošenje odluka uvek nosi u sebi jedan nalet energije, momentum. I primetila sam da je moj uspeh u poslu i u životu proporcionalan broju odluka i brzini donošenja odluka koje biram da donosim na dnevnom nivou. Šta mi se jede? Znači, neću svaki dan razmišljati 5 sati šta mi se jede. Ili ću doneti odluke unapred za tu nedelju ako sam na posebnom režimu ishrane, ili ću prosto da osvestim u trenutku, ok, sad imam vreme za ručak s partnerom, daj da vidim šta mi se jede. Neću gubiti vreme svaki dan na gomilu glupih, nebitnih odluka koje crpe energiju, a ne vode ničemu. Kako da znaš da neko vreme izbegavaš da doneseš odluku, a imaš misao, recimo, moram da razmislim, treba mi još vremena? Znaj po tome što su se te neke odluke koje si mnogo dugo razvlačila, kao što je recimo odluka da upišeš novi fakultet ili da započneš biznis, ili da li želiš da imaš dete, ne želiš da imaš dete, da li želiš u brak, ne želiš u brak, želiš da menjaš državu, ne želiš da menjaš državu. To su neke stvari koje se to tako nama predstavljaju kao neke jumbo odluke, neke džinovske odluke za koje mi kao idemo i većamo tu, pitamo ljude šta misle, da li da, da li ne, i u stvari gubimo vreme i energiju i rasipamo se umjesto da ćutimo i budemo sami sa sobom i osjetimo šta je naš unutrašnji glas, šta nam telo kaže, da li kaže da, ne, kao na igra toplo-hladno, toplo-hladno. Jer u životu, realno, i ti i ja donosimo odluke u jednom trenutku. Znači, jedina razlika kad neko odugovlači donošenje odluke je zato što on veruje, ima misao da mu treba određeno vreme ili određeni broj informacija od drugih ljudi ili od bilo koga, autoriteta spolja, jer ne veruje unutrašnjem autoritetu, i onda kaže, o, treba mi x mjeseci da donesem odluku. Ali to nije tačno, treba ti sekund da doneseš odluku, isto kao i meni. Međutim, ono gde ljudi šlajfuju i gde ubijaju sebe u pojam, gube samopouzdanje i narušavaju trajno, bukvalno, svoj odnos sa sobom, je to što nestaju iza odluka koje donose. Ja kad donesem odluku, ja stanem iza nje.
a neko stalno menja tu odluku jer ne veruje sebi i neće da se drži, nema disciplinu da se drži onog što je rekao. I to su vam oni ljudi koji uđu u brak pa varaju partnera. Ili su vam to oni ljudi koji dođu u neki program i kao, eto recimo, dođu u moj mastermind, mi se dogovorimo šta je ponuda, šta je ciljna grupa i osoba posle svakih mjesec dana, joj, možda to nije to, joj, možda bi zamenila. Samo zato što kad prvi put udari u zid, umjesto da radi na svojoj glavi i da kaže čekaj da vidim šta to u meni šikanira ovo, osoba kaže ma ne, ja ću da menjam spoljne okolnosti. Pa dobro, menjaj, to je tvoj biznis, imaš pravo da radiš šta god želiš, ali znaj da svaki put u životu kad biraš da menjaš svet okolo, a ne sebe, praviš sebi jedan kupus u glavi i samo si dalje od rezultata kakve želiš, jer samo ideš i iz početka probaš. A zapravo uspeh je kada si istrajna u nečemu i kad imaš kontinuitet i kad postaješ bolja u jednoj stvari, a kad stalno skačeš cveta na cvet, menjaš ciljne grupe, cene, ponude i 300 čuda, branding, nisi konzistentna, nemaš kontinuitet i na taj način ti iznova i iznova počinješ od nule. To nije dobra ideja i zato kao i u braku, tako i u biznisu, ako si jednom donela odluku da uđeš u brak, onda donesi iznova i iznova odluku da ti jesi neko ko je u braku, da si ti udata žena sve dok se ne razvedeš. Zato što ukoliko ne doneseš tu odluku iznova i iznova, doći ćeš u situaciju da budeš u braku u kome nema ljudi, a to nije tako dobra ideja. Isto je tako vezano za biznis. Ukoliko imaš neku odluku, recimo biraš da li želiš da uložiš u moj program Biznis baza i taj program je 500 evra, odnosno 497 evra i ti sad recimo nisi sigurna da li da uložiš. Evo kako ja savjetujem tebe i sebe i svakoga kada donosi bilo kakvu odluku, ali uzela sam ovaj primjer jer to reklamiram u ovoj epizodi i to je sad relevantno. Jel? Znači recimo da li da uložiš u ovaj program ili ne, staviš 500 evra, napišeš na papir, staviš šta su pros, šta su cons, napišeš šta sve možeš da dobiješ ako uđeš u taj program i ako ga primeniš i ako dođeš spremna na pozive, poslušaš videe koje sam ti pripremila, PDF-ove uradiš domaće koje sam ti pripremila i dođeš spremna na Zoom pozive da mi postavljaš pitanja. I onda vidiš šta sve možeš da dobiješ u tih 6 sati sa mnom i drugim ženama koje su na istoj talasnoj dužini. A onda uzmeš šta sve možeš da izgubiš. Možeš da izgubiš 6 sati života ako ne uradiš ništa i ne slušaš ništa na Zoomu, možeš da izgubiš 500 evra. I onda vidiš koja mi se od ove dve liste više dopada. I koji mi se razlozi da uplatim ili ne uplatim više sviđaju? Da li više želim da budem osoba koja bira da uloži u nešto jer veruje u sebe i veruje da će to da iskoristi ili biram da pobegnem jer se plašim da neću biti sposobna da to nešto iskoristim? I onda kažeš ja biram da verujem u opciju 1 i da vežbam mišić broj 1, a neko kaže drugi, ja biram da vidim ove dve stvari na listi šta sve mogu da izgubim, a to je 500 evra i 6 sati i ja idem da izaberem svoje slabosti, neću, plašim se svojih slabosti, neću da igram na svoje snage, ja ću ipak da izaberem da stagniram i da ostanem tu gde sam. I ljudi često misle najgori kao scenarij je da izgubim 500 evra. Ne, najgori scenarij je da ostaneš u životu upravo tu gde si sad. Ovo gde si sad je najgori scenarij. Mnogo je bolji scenarijo da uložiš pare i shvatiš da biznis nije za tebe i da si onda jača za jedan uvid i samosvesnost šta je za tebe a šta nije u ovom trenutku života i da onda shvatiš da u stvari imaš još 5 godina da radiš na sebi dok ne dođeš do toga da razviješ biznis. Taj uvid samo vredi 500 evra jer ćeš onda tih 5 godina da zagrebeš i na psihoterapiji i na coachingu i da zaista za 5 godina ga onda lansiraš, a to je opcija da kažem nisi spremna. A šta ako daš 500 evra i shvatiš da možeš da već zaradiš 4000 do aprila i budeš u mom mastermindu i onda radiš dalje na svom biznisu i postavljaš nove veće ciljeve. To je best case scenario. A worst case scenario, ti misliš da je dati 500 evra i shvatiti da nisi sposobna da primeniš. Ali ja ti zazivam da razmisliš da je najgori scenario da ne uradiš ništa i da budeš još jedna osoba koja sluša po 5000. put nečiji besplatni sadržaj bez da primeni ništa u svom životu i promeni apsolutno išta. Nemoj da budeš jedna od tih ljudi, izaberi sebe uvek. Ne kažem da kupiš moj program, nisu svi fit za moj program, zato postoji upitnik, ali molim te da kad donosiš odluke staviš pros and cons na parče papira i da izabereš koja verzija tebe ti se više sviđa. Ova koja se kladi na tvoje snage ili ova koja igra na tvoje slabosti i koja se štiti i krije i koja je bukvalno u fazonu ne smem ništa da uradim jer će sve da propadne. I misli samo fokusiran mozak na šta je to najgore što može da se desi. Ali kad shvatiš da je najgore što može da se desi ovo gde si sad, onda imaš slobodu da izabereš pametnije. I kad smo kod toga, kad treba već znaš da treba doneseš neku odluku, bilo koju, bilo čemu, da li želiš da kreneš u teretanu, da li želiš da upišeš moj program ili nešto deseto,
vidi ko ti moraš da postaneš i šta moraš da naučiš i šta moraš da uradiš i šta moraš da razumeš i shvatiš da bi osigurala da primeniš to što kupiš. Da li je to trening fizički, da li je to teretana, da li je to biznis baza. Znači, ko ti moraš da budeš u glavi da bi to nešto što kupiš primenila. To će ti pomoći da doneseš odluku jer ćeš krenuti da razvijaš mozak u smeru ček da vidim šta mi je potrebno i krenut ćeš da rešavaš te probleme umjesto da stagniraš i da igraš ono po modu ma meni onako ništa ne ide, nisam ja za to, ceo taj smarački moment, njega možeš da xx u zonu aj ćao, izbeli ga ili baci taj komad papira i fokusiraj se na ovo ko ja moram da postanem. Postavljaj sebi bolja pitanja, ne šta ako ne uspe, jer šta ako ne uspe, ostaćeš tu gde si, ok, već si ok tu gde si. Mislim, ok, nisi srećna, ali kao, to je to, mislim, znaš kako je tu gde si. Iako je to najgora opcija, ok, ajde vidimo šta su bolje opcije. Probaš, vidiš da nešto nije za tebe, probaš, vidiš da jeste, opa, da vidimo šta su druge opcije. Znači, nisu opcije samo uspe, ne uspe, ima 5000 opcija u međuvremenu. Tako da, mislim da je mnogo važno da radimo to pisanje liste šta je za, šta je protiv i da onda donosimo odluku s mesta osobe koja postajemo, a ne mesta osobe koja smo danas. Isto tako, kada donosimo neke odluke, mnogo je važno da naučimo da ne kinjimo sebe kada stvari ne idu kako smo mi zamislili. Zašto? Pa zato što mi nemamo pojma. Mi nismo neko koji ima već uspešan biznis ako upisujemo biznis bazu. Tako da sve naše pretpostavke možemo da okačimo mački o rep, jer pojma nemamo u trenutku kad ulazimo koliko je zapravo vremena za nešto potrebno. Iako nemaš dogovor sa sobom i da ne doneseš odluku unapred, da nećeš kinjiti sebe ako ne postigneš ono što si zacrtala u x vremena. Ako u dogovoreno vrijeme ne kreiraš željeni rezultat, ako se obavežeš sebi da ćeš nastaviti dalje, tako se gradi mišić samopouzdanja i ljubavi prema sebi. Tako postaješ pouzdana sama sebi. Samopouzdanje, pouzdana u sebe. Nisi pouzdana u sebe ako kinjiš sebe kada se nešto ne desi onako kako si ti zacrtala. Nisi ti Bog svemoćni. Ti si osoba koja ima gomilu glupih pretpostavki i koja nema pojma koliko je objektivno vremena potrebno za nešto što nikad nije uspjela da uradi. Tako da kreni otvorenog uma i srca i nemoj koristiti to što nisi kreirala određeni rezultat u teretani ili u biznisu u određenom željenom periodu protiv sebe. Nemoj da koristiš ni vreme protiv sebe, ni mene protiv sebe, ni moj uspeh protiv sebe, ni uspeh mojih žena protiv sebe. Koristi nas za inspiraciju, a ne za frustraciju i ne za pljuvanje sebe ili drugih. Jer kad uhvatiš sebe da to radiš, da ti mozak ide u smeru da želiš da spustiš nekog tamo koga ni ne poznaješ ili sebe, molim te se javi psihoterapeutu, jer je to trenutak gde postaješ potpuna žrtva i gubiš svaku moć. I to nije mesto u kom želiš da boraviš. Kad vidiš da klizaš u to mesto, odmah zovi pomoć. U pomoć. Odmah psihoterapeuta. Znači, nema tu u takvom stanju uma, nema ni biznis baze, nema ničega. Nikakvi online programi, kursevi, ništa. Nego hitna pomoć psihoterapije. Tako da, za sve vas koji niste u tom stanju uma i koji se osjećate trenutno bolje, za vas važi sljedeća stvar, a to je da kada donosimo odluke, zapamtimo da se mi obavezujemo sebi i obavezujemo se procesu kroz koji ćemo proći, bilo da je to program biznis baza kroz koji vas ja vodim, bilo da je to fizički trening u teretani kroz koji vas trener vodi, vi se obavezujete procesu i akcijama koje taj proces zahteva od vas, a ne rezultatu. Rezultat će biti trešnjica na vrhu torte i posljedica kada vi zaista imate donešenu odluku, postavljenu jasnu nameru i obavezani ste procesu i akcijama da ih radite dok ne dođete do toga što ste zacrtali. Nemojte koristiti rezultat koji niste dobili u očekivanom roku protiv sebe, jer ne samo da nećete dobiti rezultat brže, nego ćete nastaviti da kljucate sebe u mozak i srozavate svoje samopoštovanje i samopouzdanje, a vi zaslužujete više od toga, svako živo biće zaslužuje više od toga. Kada pričamo o donošenju odluka, ne mogu da ne spomenem da mnogo žena s kojima radim nikada nisu dozvolile sebi da žele šta žele. Niko ih nikad nije pitao šta stvarno žele, a da je imao želudac da ih čuje. I zato ih ja na svom programu stalno pitam šta žele i stalno sam tu da ih čujem, da podržim i da nikad ne umanjim nekog drugog zbog sopstvene nesigurnosti.
Tako da šta je nešto što ti nisi dozvolila sebi ni da želiš, a ni da kažeš na glas jer nisi imala kome? Kad pomisliš na to nešto i doneseš odluku da kreneš prema tome, sve se otvara u tvom životu. Krenuće da se otvaraju ideje, knjige, ljudi, programi, kursevi, ideje, sve živo, mogućnosti, ali problem je što većina ljudi neće da donese odluku i da se obaveže sebi. I zašto neće? Pa neće zato što se boje da će da kinje sebe ako to nešto ne uspe, jer vezuju ličnu vrednost za poslovnu vrednost. Tvoja lična vrednost nije vezana za to koje si boje kože, koji ti je pasoš, koji jezik govoriš, iz koje si familije, koliko si obrazovana, koliko keša praviš. Tvoja lična vrednost kao ljudskog bića je data. Tvoja poslovna vrednost je ono koliko si ti vredna na tržištu i koliko se kotira vredno to što ti imaš da ponudiš, odnosno koliko su ljudi spremni da plate za te rezultate i koliko njih želi da te rezultate baš sa tobom radi jer im se sviđaš kao osoba, kao čovjek. Problem sa tim da ne dozvoliš sebi da želiš šta želiš je da ne saznaš zašto si se u ovom životu sposobna i da umreš bez da si videla šta je sve za tebe moguće. A onda se to takođe oslikava dalje na sledeće generacije i dobijamo generacije dece i mladih ljudi ubijenih u pojam. E da bi to prestalo, mi moramo da preuzmemo odgovornost sada za svoj život i da vidimo šta mi želimo. Šta mi zaista želimo, makar ne mogli to nikom da kažemo. Šta mi zaista želimo, i kada se pitamo da li je to moguće i ostvarimo, da li idemo po taj odgovor u detinjstvo ili na Instagram ili u okruženje koje sada imamo ili u prošlost, budućnost, sadašnjost, gde ideš ti? Da li ideš da čuješ svoje roditelje, da ti oni kažu što je za tebe moguće? Ili učitelj, ili partnera, ili prijateljicu? Ili nepoznatu osobu na mreži? Pošto niko od njih ne zna. Jedina osoba koja zna šta je moguće za tebe si ti. I onaj ko je tebe stvorio. Ali pošto s njim ne možemo da imamo direktan kontakt, morat ćemo da se oslonimo na tvoju unutrašnju moć i na moć molitve, traženja pomoći, edukacije, psihoterapije, coachinga i da vidiš šta je to što je zakopano u tebi, što stvarno, stvarno želiš i što je stvarno, stvarno moguće, ali ti još uvijek nisi dala sebi dozvolu da to probaš i da to uradiš. Jer kada sebi daš dozvolu da nešto zaista uradiš i doneseš odluku da je to to, mogućnosti će se otvoriti. Ali dok ne daš sebi odluku, nećeš videti mogućnosti, vidjet ćeš samo probleme. Ono što bih takođe voljela u ovoj epizodi jeste da vam postavim pitanje koje su to tipično životne oblasti gde imate problem da donesete odluku. Šta vas to često preplavljuje? Da li je to trening, fitness, ishrana, biznis, emocije? Šta je to što šlajfuje. Napišite to na papiru i vidite kome možete da tražite pomoć i podršku u toj oblasti i da li postoji neka grupa ljudi koja se okuplja sa idejom da reši taj neki problem i da radi na tako nekoj oblasti života i kako možete da postanete deo te ekipe. Recimo, ako menjate ishranu iz korena i želite da pređete na low carb, high fat ishranu, pogledajte Instagram profil Zdravo jedi, zato što na tom profilu doktorka Marija može da vam pomogne da pređete na tu ishranu uz zajednicu ljudi koji su na istoj misiji. Naravno, će ti biti lakše kad ti neko da tonu recepata, ideja, hakova i objasni zašto imaš problem da, recimo, se rešiš insulinske rezistencije. Taj neko je lekar i taj neko može da ti pomogne. Recimo, dajem banalan primer, znači uzela sam fitness ili ishranu jer mi je to najlakše. Naravno da ti je lakše da imaš vodiča nego da ideš kao muva bez glave sama. Ali zašto ljudi neće da daju pare? Pa zato što više vrednuju pare nego sebe. I to je žalosno. Više vrednuju tih 100 evra, 200 evra i radije će da njih čuvaju nego da ulože u tako nešto da reše sebi veliku stvar kao što je zdravlje. Ali zašto je još ljudima, pored toga što vrednuju novac više nego sebe, drugi problem je što ako ulože u to, nisu sigurni jer ne veruju sebi, jer su ubili sebe u pojam kritikom i nepoštovanjem sebe, ne veruju sebi da će to da primene, a onda se plaše da će da izgube i 200 evra i dodatno samopouzdanje i samopoštovanje. E taj problem se ne rešava tako što se držiš grčevito tih 200 evra, nego tako što uzmeš tih 200 evra i odmah igruneš u psihoterapiju i kažeš, e sad nemam 200 evra, a sad više nemam gde ni da bežim od svojih problema, nego druže idem da se suočim sa svim mojim sranjima
kojih se užasavam kod sebe kad se pogledam u ogledalo i da vidim od čega ja to bežim. Jer onda kad se suočiš sa sobom, više nema ničeg drugog što te može zaustaviti kad sam staneš sebi na put i kažeš dosta. I kad se sam uhvatiš u koštac sa tim zašto biram da ne donesem neke odluke i od čega me to štiti što biram da ne donesem neku odluku. Čega me štiti to što biram da ostanem tu? Koja je moja sekundarna dobit ako ne donesem odluku i nastavim da stagniram još 10 godina? Šta dobijem? Pa dobijem to da ne moram da se izložim riziku, ne moram da radim nešto što mi je nekomforno. Mogu da se ušuškam i da se pretvaram da ja to ni ne želim. Mogu čak da ismevam te ljude koji to rade, da onda kao ha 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 vidi kako su oni glupi, a meni super, ali nije ti super i ti to znaš. I nije okej da prolaziš kroz ceo život pretvarajući se. Nije zabavno. Neće živjeti nikad 100% ono iskreno, srećno, radosno ako živi život na pola koplja. A da bi živeo pun život, moraš da znaš sebe. Moraš da počneš od toga da upoznaš sebe i da naučiš da zaista voliš sebe, ali ne možeš samo da tolerišeš sebe i da bukvalno tretiraš sebe uz pomoć nagrade i kazne. I da imaš to unutrašnji model kao da si neko dete koje roditelji vaspitavaju tako što mu daju nagradu kada je dobro, a ne daju mu da jede kada je loše. Mnogo odraslih ljudi se tako ponaša prema sebi i to je tužno. I to se dosta vidi u tome kako ljudi konzumiraju sadržaj online, šta sebi dozvoljavaju da ulože ili ne ulože, kako sebi dozvoljavaju da traže pomoć ili ne traže pomoć, čak i kad je besplatan sadržaj, uopšte ne pričamo plaćeno. Tako da, donošenje odluka je jedna jako moćna tema i vezana je i za, kao što smo rekli, disciplinu koja dolazi iz ljubavi prema sebi i prema poštovanju svog puta i toga što ćemo morati da savladamo, osobe koje ćemo morati da postanemo, šta ćemo morati da naučimo i usvojimo da bismo došli na taj cilj koji vrednujemo. Znači, ta disciplina koja dolazi iz ljubavi je jedna super moć i ona je jako vezana za odluke koje donesemo, jer jednom kada ih donesemo i kad uđemo u brak ili uđemo u biznis, mi moramo da stanemo iza njih. Nije dovoljno potpisati papir u opštini i venčati se u crkvi, a onda varati partnera na svakom uglu. Nije taj papir sve moguć, ne briše on stvari. Isto je tako u biznisu. Nije dovoljno reći ja sad imam biznis i otvoriti firmu, mora da se tu radi mnogo više stvari nego što to deluje na prvu loptu. Tako da eto, za današnju epizodu bih završila sa tim šta je to da popišeš gde još uvek nisi donela odluke. Da li je to nisi još uvek donela odluku da uložiš u svoj biznis, nisi još uvek donela odluku da kreneš da treniraš, nisi još uvek donela odluku da staviš fiksnu protezu, nisi još uvek donela odluku da se preseliš u drugi grad, da kupiš kuće, da imaš dete, nemaš dete, da putuješ, da se venčaš, da se ne venčaš, da se razvedeš. Koje su to odluke koje tebe koštaju života u ovom trenutku? Radujem se da zaista razmislite posle ove epizode i nadam se da će nekoga da pokrene, da stane iza toga u šta veruje i da kaže ok, konačno sam spreman da donesem odluku i da se kladim na sebe, jer kapiram šta ova Jovana priča i kapiram da je u stvari najgore što može da se desi da ostanem tu gde sam sad. I baš apropo toga, kad sam imala julski program Biznis baza ove godine, znači u 7. mesecu, bila jedna cura koja radi za jednu firmu za 2000 eura u Beogradu, na jako super onako poziciji, ali ona prosto više ne vidi sebe u firmi, želi da ima svoj biznis. I ona je došla na Biznis bazu, platila mi je tih 497 evra i nekoliko meseci kasnije ima svoja prva dva klijenta od kojih je zaradila 4000 eura i sad je u mom mastermind programu, a sve je počelo od toga da je došla na taj program u fazonu dobro mi je u životu, zadovoljna sam poslom, ali želim više, želim svoj biznis, želim da dam otkaz i želim da učim ljude to što radim na poslu i da im pomognem da oni zarađuju od toga. I eto, uložila je te pare, primijenila je šta je primijenila, napravila je rezultat i to je najbolja moguća opcija. A šta bi bila najgora opcija? Najgora opcija bi bila da ona dala 500 eura, da je shvatila na Biznis bazi koje su njene rupe u razmišljanju i da ona još uvek nije sposobna i spremna da napravi biznis i da se onda vratila na taj posao i nastavila da ga radi do trenutka kada ne postane spremna da ima svoj biznis, a kada dođe taj trenutak ona bi i dalje imala alate i veštine koje sam je naučila na Biznis bazi, tako da tih 500 eura sigurno ne bi bilo bačeno. Najgore što je mogla da uradi jeste da se ne kladi na sebe, da i dalje sedi na tom poslu i da se pita šbbkbb, a to je šta bi bilo kad bi bilo. To pitanje je ubilo više snova, životne energije i narušilo više zdravlja nego mnoga druga.
tako da za kraj ove epizode donesite odluke koje već godinama odlažete i koje više možda ni ne znate da niste doneli, a najbolji mogući alat je da se zapitate da imate još 6 meseci života, šta biste odmah prestali da radite. Hvala vam na slušanju i prijavite se za Biznis bazu ako želite da radite sa mnom ovog januara. Hvala ti što si uložila svoje vreme i energiju u slušanje ove epizode mog podcasta. Ukoliko želiš da radiš sa mnom, najbolje mesto da se informišeš o aktuelnim ponudama je moj website www.jovanamiljanović.com. Čujemo se tamo na newsletteru i Instagramu.